Pa Peco, evo, ovo je prostor o kom smo razgovarali pre par meseci. Mi smo obezbedili, što se nas tiče, i tehnički deo. Obeležili smo prostoriju gde će se odvijati sve aktivnosti, pa nakon toga očekujemo i rezultate da se desi ono što treba. A Zoki će biti lice koje će biti zaduženo za sve ove tehničke stvari. Njemu ćete dostavljati te materijale. Nakon toga će onda da oslobodi prostoriju, da bi se ipak mogla i ta privatnost da sačuva. I to je ono što smo mi obećali, evo ispunili smo. Ja vam se stvarno zahvaljujem od srca i više nego što smo očekivali. Ja sam uspeo da obezbedim za početak 20 kandidata, a nadam se u sledećoj turi da će biti još toliko. To ćemo na relativno jednostavan način da pokrenemo. Duplim klikom, to je u... Da, vidimo nekog kandidata. Znači, recimo, evo sad odabir ovde na ovim strelicama, recimo, ne znam, evo, koga smo, Ljubiša Nikolić, recimo, vidimo. Ja sam Ljubiša Nikolić, rođen sam u Gornjem Markovcu. To je super. I na taj način bi potencijalna kandidatkinja pregledala, znači. Imam potrebu da se ženim, kad bi mogo da nađem neku srodnu dušu, da me upozna, mislim da sam pozitivna ličnost. Nadam se da ću da upoznam osobu. Imam stan u Durlanu. Slabo ga koristim, nemam potrebe. Nemam osobu pored mene, da dođe, da živi. Imam 48 godina i smatram da je krajnje vreme da oformim svoju porodicu. Voleo bih da upoznam žensku osobu, da bude pre svega muzikalna, da voli muziku, igru i pesmu. Da ta muzikalnost proizilazi iz njenog ponašanja, iz ophođenja. Pošto sam treće dete u porodici, ja sam navikao da bude gužva, tako da evo, već nekoliko godina ne mogu da se naviknem da sam sam. I smatram da bih imao razumevanja i ljubavi za tu osobu sa kojom bih nastavio svoj dalji život. Ja pravilno držim. Što ja trebam da budem naslonjena na tvojoj ruci. Malo više ispravljen, molim te, malo više osmeha, tako je, malo više gordosti, bravo. Tako je, još bolje, odlično. A zbog čega učiš da plešeš? Pa zbog neke buduće... Bravo. Zbog neke buduće devojke, supruge. Ovo bi da bude muzikalna da zna da pleše. Da ne razočaram. Znači zbog ženske osobe? Apsolutno.